Košarkaši Mladosti odlično su otvorili utakmicu i već u prvoj četvrtini napravili veliku prednost. Odbrana Dunava nije praktično ni postojala, gosti su bili izuzetno raspoloženi u napadu pa su većim delom utakmice imali i do 20 poena prednosti. Prve tri četvrtine smo odigrali fantastično, posle da zbog iskustva ili ne znam ni zbog čega malo smo pali u četvrtom periodu, ali najvažnije je da smo pobedili. Pokrećemo s nove utakmice protiv ekipe Zlatibora i da pokažemo šta možemo. Kada primite 95 poena kući i kada odigrate praktično samo jedno poluvreme, ne možete da se nadate ničemu. Tako da još jednom smo pokazali da i dalje nismo spremni da odigramo odbranu na visokom nivou i da je to nešto na čemu treba najviše da radimo. Košarkaši Duna uspeli su tek u poslednjih par minuta utakmice da prikažu na momente svoju igru i smanje na kraju razliku na svega 6 poena, što je donekle ublažilo ovaj poraz. Mi imamo jedan mlad tim, tu je 8 juniora u ovoj ekipi, znači to je stvarno nešto što možda prvi put u KLS-u se izlazi s takvom mladom ekipom i ja očekujem da će oni biti sve bolji i bolji u narednim utakmicama. Ono što se desilo i danas, desilo se i u Užicu i u Čačku, taj pad, sad je pad trajao 5 minuta, tamo su trajali i po 15 minuta i zato su, to je cena te mladosti i neiskustva, a i možda straha od pobede, što je rekao gospodin kad smo ovde ulazili delegata, je to možda bio i strah od pobede. Kada uđete ovako bledu utakmicu, da već u prvoj četvrtini gubite 16 razlike, da jednostavno ništa ne funkcioniše što smo zamislili, da ne odigramo odbranu na njihovim najboljim igračima onako kako smo planirali, jednostavno sve ovo dalje samo naslanja jedno na drugo i pravi nam problem tokom cijele utakmice. Već u sledećem kolu Dunav ima teško gostovanje u Čačku do sada neporaženom borcu, dok će Mladost u Zemunu ugostiti ekipu Zlatibora.